Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Mladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Večeras ćemo u ovoj emisiji govoriti o emocijama. Poslednjih godina, a posebno ovoj poslednjoj godini koja je iza nas, bili smo nekako izloženi negativnim emocijama. I zavisi kako ko je uspeo da izađe na kraj sa tim emocijama, da se nosi sa tim negativnim emocijama, ali kao da smo zaboravili da postoje i pozitivne emocije i da bi trebalo da se izborimo za te pozitivne emocije, da budemo pozitivni i da nekako potisnemo negativne emocije. Da li to može i kome to uspeva i kako to uspeva, ja večeras razgovaram sa duhovnim učiteljem gospodinom Stevanom Plavšićem. Dobroveče i dobrodošli gospodine Plavšiću. Da, evo, lepa tema emocije. Lepa tema emocije, ali da li mi zaista u vezi sa svim ovim što nam se dešavalo u poslednje vreme, da li mi zaista treba da kažemo, sad sam ja negativan i u nekom sam strahu i u nekoj sam strepnji, ili postoji i neka druga emocija koja može da nadvlada te negativne emocije? Pa nikako ne bi to trebali. Svaki je čovjek kovač svoje sreće. On utiče na svoje unutrašnje stanje i na svoje spoljno stanje. Samo treba to osvestiti i znati. Skoro sam pročitao u jednoj knjizi da je najveća mudrost u životu biti srećan. I stvarno je to tako. Čovjek može da ima ne znam kakvo bogatstvo, slavu, uspeh, moć. Ako nije srećan iznutra, ako je pun mržnje, nezadovoljstva, besa, ogorčenja, tuge, pa kakav je to život? Šta ima od bogatstva? Pogotovo kad se čovjek razboli i dođe u krevet, onda vidi koliko je sve beznačajno to što ima. Na ovo se nameće zaključak da je zdravlje sigurno važnije od bogatstva, uspeha i toga, za sreću. Ali mi vidimo da imamo ljude koji su savršeno lepi, zdravi i bogati i sve to, a budu nesrećni. Šta više, među bogatim, uspešnim ljudima i slavnima ima mnogo veći broj samoubistava i odavanju narkoticima, a to je upravo pokazatelj nesreće i patnje. Buda je još pre 2500 godina lepo objasnio da je izvor svake ljudske patnje ljudska želja. Želja je neko naše ispunjenje, ono čemu mi težimo, i tada dolazi do sreće. Jedino ostvarenjem želje može doći do sreće. Ako nema ostvarenja želje, ne može ni biti sreće. Ali sreća je upravo izvor naše patnje. Kad čovjek nešto, pardon, želja je upravo izvor naše patnje, jer kad čovjek nešto poželi, onda čeka dugo dok se to ne ostvari. I dogotovo on čeka, on pati, on strepi, on je u strahu, on je u neizvesnosti, on je u tuzi. Kad mu se ostvari želja, u jednom kratkom periodu dolazi oduševljenje, sreća, to ponovo tone. I po pravilu uvijek se stvara nova želja koja nadmašuje onu prvu koja je veća i više se želi, i zatim se nastavlja dalja patnja. Ja sam tada vas pitam, kakve su to zapravo te naše želje? Šta mi to možemo da želimo da bi došli do ostvarenja? Mi možemo da bismo se zadovoljili, mi u potpunosti možemo samo da želimo prave vrednosti. Dobro. Materijalno bogatstvo, slava, uspeh, zadovoljstvo, ono što ljudi žele, ne može ih zadovoljiti. Kad je čovjeku srce prazno, kad nema u njemu ljubavi i osjećanja, on pokušava tu prazninu u sebi da nadomesti tako što će grabiti materijalna bogatstva, da stiče neku moć. I s tim ništa ne postigne. Kad čovjek dođe do bogatstva, dođe do uspeha,
on vidi da nije ostvario ono što je želeo, da je došao do cilja. Jer na kraju svi mi umiremo i to ostaje iza nas. Niko to s nama ne može odnijeti u grob. Jedino ono duhovno što pronađemo, što razvijemo u sebi, to odlazi s nama. Da čovjek može biti srećan i zadovoljan i da nije bogat i da nije uspešan, brojni su primjeri. Ja ću vam navesti ovog gospodina Nika Vujčića, znate ga. Da, naravno. To je čovjek koji je se rodio bez ekstremiteta. Da. Nema ni ruke ni noge. On je srpskog porekla, rođen u Australiji i živi u Americi. Zamislite, čovjek bez ruku i nogu bavi se s nekoliko sportova, pliva, surfuje, propovednik je, evangelistički propovednik, drži predavanja, putuje svuda po svetu, ima oženio se, ima porodicu, predivnu suprugu, čak četvoro dece. I žive skladan život u harmoniji. I on uči ljude šta je to vera u život, šta je to ljubav, kako treba voleti život i kako treba živeti. Neverovatan čovjek. Patnja je zapravo stanje svesti. Čovjek pati kad mu ide onako kako on ne želi. Recimo, nešto nas boli, a mi bi hteli da uživamo. Moramo da radimo, a hteli bi da se odmaramo. I sve tako, što ide kontra. Nastaje zbog pogrešnog načina razmišljanja. Pogrešno razmišljanje stvara negativne misli. Negativne misli dovode do negativnih emocija. I zbog tih negativnih emocija čovjek pati. On ne pati zato što nema nešto, što ne može nešto, što nije nešto, već zbog tih unutrašnjih emocija. Kad čovjek nešto ima, može, hoće, kad mu se ostvaruje, i ako ima negativne emocije, džabo mu je što to sve ima, on i tad pati. Čovjek koji ništa nema, ako ima ljubav, smirenost, harmoniju, zadovoljstvo u svom srcu, on ne može patiti. Pa imate ljude koji su potpuno siromašni, u najvećoj bedi, a sretni i uspešni i zadovoljni uspehu po njihovom merilu vrednosti. Jer njihove želje verovatno nisu bile neke ogromne i neostvarive želje, je li tako? Oni su uspjeli naravno, problem čovjeka je što se on uvijek zgleda na ono ko ima više. Onaj ko nema automobil, gleda da ima automobil, bilo kakav. Onaj ko ima neki mali skroman automobil, ne gleda na ono ko nema automobil, nego hoće veći. Na komšiju koji ima veći, da. Kad dođe do tog većeg, onda bi džip. Kad dođe do džipa, onda bi Ferrari. Onda na kraju ne zna šta bi, onda bi ceo vozni park da ima u svojoj garaži od stotine hiljada dolara. Najbitnije za čovjeka je ljubav. Ko dođe do ljubavi, ko probudi ljubav, njemu ništa nije potrebno. Ljubav je sve što postoji. Ljubav je Božja suština. Ljubav je suština života. Ljubav nam daje život. Od života smo, od ljubavi smo stvoreni. Kada ljubavi ne bi bilo u univerzumu, univerzum ne bi mogao da postoji. Zamislite da je univerzum ispisan slovima i sva ta slova stoje na papiru, a ljubav je papir. Da nema tog papira, ne bi moglo da bude ni univerzuma. Jer ljubav sve podržava. Ljubav je u Bogu. S ljubavju je Bog stvorio univerzum, iz ljubavi je stvorio i ljubav je ta gradivna materija. Stvoren je univerzum samo da bi mogao da prima ljubav i da uzvraća tu ljubav Bogu. Ljubav je emocija koja stvara sve ostale emocije. Ako uzmemo, na primjer, mržnju ili bes,
koji su u suštoj suprotnosti s ljubavi, vidit ćemo da je nemoguće da oni ne da postoje ako nema ljubavi. Mm-hmm. Naprimjer, neko voli cveće, ima bašticu, brine se o tom cveću i neko uđe drugi u tu bašticu i lomi, ruši, krlja, čupa. Taj čija je baštica odmah će mrzeti tog i bit će besan na njega. Zašto? Pa zato što voli to cveće. Da ne voli cveće, ne bi mogao biti ni besan, ne bi mogao ni mrzeti. Onaj ko ne voli cveće, on će se tome smejati. Ja, da. Kako ruši, kako kida, kako njemu je sve jedno. Ljubav je izvor života. Od ljubavi nastaje život. Recimo, potrebne su dve ljubavi da bi došlo do začeća, do života. Iz ljubavi nastane cvet i pčela. Da bi došlo do novog života i do oplodnje, mora postojati ljubav između pčele i cveta. Da tog nema, nema novog života. Kad se muškarac i žena vole, onda mogu stvoriti život i nastaje treći život iz ljubavi. Ljubav začinje taj život, ljubav ga hrani u stomaku i podiže, ljubav ga rani, ljubav ga doji, ljubav ga podiže, ljubav brine o njemu, strepi, daje mu šta je potrebno, ljubav sa njim pati, ljubav sa njim uživa. Da nema ljubavi, ne bi bilo ni nas. Ljubav je emocija koja uzdiže, koja ispunjava, koja voli, koja poklanja, koja daje, koja je nesebična, koja izvire, koja isceljuje, koja nadahnjuje, koja ispiriše, koja zaceljuje, no i sve ostalo. Ali koliko ima ljubavi? Koliko gospodine Perišiću ima ljubavi u tom univerzumu? Univerzum je sad... Ili se ta ljubav negdje polako gubi i ima je sve manje? Ljubav je konstantna i cela, samo što naši izbori ne vode ka njoj. Onaj ko bira ljubav, taj je i dobija. A onaj ko bira nešto drugo, ima to drugo. A nema tu velikih izbora. Postoje samo dva polariteta. Postoji ljubav i strah. Kada je Bog stvarao univerzum, on ga je stvorio na principu suprotnosti. Istočnjaci to kažu yin i yang. Veliko, malo, toplo, hladno, svetlost, mrak, muško, žensko. Mm-hmm. E tako imamo ljubav i njenu suprotnost, strah. To su dve razvojene stvari. Jedna je krajnost ljubav, druga strah, a mešavina je prepletanje te ljubavi i straha i sve što postoji nastalo je iz toga. Ljubav je emocija koju mi ne možemo dobiti od drugog. Ljudi stalno žele da ih neko voli, ali to što dobijamo od drugog, to su gestovi pažnje. Kao što je grljenje, maženje, ljubljenje, pokloni. Ali ono što je u mom srcu, to ne može niko osjetiti, samo ja. Snaga ljubavi je u tom osjećanju kad nekog volim. Gandhi je rekao lepo, ljubav nikad ništa ne zahteva, ljubav samo daje. Ljubav stalno pati, nikad se ne sveti i nikad se ne kaje. Lepota je ljubavi u davanju drugima. Najprirodnije je kad čovjek pokazuje tu ljubav, kad je odašilje prema nekom. Međutim, još u mladosti, u najranijem detinjstvu, deca se stide da pokažu ljubav. Kad odrastu, onda već odrasli se stide da pokažu ljubav. Recimo, momak prilazi devojci i ona se sad pravi nezainteresovana, a želela bi da kaže ovo, da razgovaraju, da ga gleda u oči, a ona ne želi da pokaže ljubav. To je jako velik problem. A zašto su nas naučili da krijemo ljubav?
Zato što su roditelji naših roditelja tako učili njih, mm-hmm. pa sad mi učimo tako našu decu, pa će naša deca učiti da. njihovu decu i to tako ide s kolena na koleno. To su ljudske predrasude, mm-hmm. a ne bi trebalo tako da bude. Da. Znači, to je jedan oblik laži. Znači, nekog volim, a ja ne pokazujem skriva. Mm-hmm. Skrivanje emocija. A da li onda patim kada to skrivam? Pa naravno. Ali najveća je patnja što se to skuplja u nama. Mm-hmm. To se taloži i u jednom momentu kad to postane neizdrživo u nama, onda kad u momentu treba da se pokaže ta ljubav, ono eksplodira u vidu posesivnosti. Mm-hmm. Posesivnost je nešto jako strašno. Oni koji su imali u porodici ili partneri koji su imali posesivnu osobu, to je strašna emocija. Od posesivnog se osloboditi, to je užas. Evo vam jedan primjer. Da li ste mi ide i ljubomora? Kažete primjer. Da, recimo, svekrva i snaja, to je upravo sukob zbog posesivnosti kad je majka posesivna nad svog prema sinu. Da. Da, to je moj sin, ja ga volim, ja ga pazim, ne može ga niko dobiti, ja znam najbolje šta njemu treba i onda je sin slomljen i uvek se... Ali to su dve različite ljubavi, gospodine Pavšiću. Ljubav majke prema sinu i ljubav žene prema mužu. Ja mislim da su to dve različite ljubavi i da ne bi trebalo da budu konkurencije. Razumete? Da, posesivnost nije ljubav. Mm-hmm. Posesivna osoba želi da pokaže ljubav, ali ne može zato što je u sebi mm-hmm. suzdržava. Potisnula je ljubav i posesivnost je nadvladala. Posesivna osoba želi da ima vlasništvo, mm-hmm. da, li, da je gospodar, da li nad sinom, da li nad suprugom ili nad ženom da. Ili na bilo kome. I onda upropasti život toj osobi, jer 24 sata visi njoj nad glavom mm-hmm. i govori ovo možeš, ovo ne možeš, ovo smiješ, ovo ne smiješ, ovako. Znači, posesivna osoba određuje i gde će ići, i šta će raditi, i kako će se ponašati, i kako će se obući, i sve. Posesivna osoba zapravo mora imati kontrolu nad onim koga bi trebalo da voli. Mm-hmm. To je nešto sasvim suprotno od ljubomore. Da, to se htjela da vas pitam, da li je to ljubomora? Nije ljubomora. Dobro. Ljubomora je nešto sasvim drugo, to ćemo malo kasnije. Dobro. Ali bi vam sad htio da kažem nešto, recimo, o zaljubljenosti. Pogrešno je mišljenje da je zaljubljenost povećana ljubav. To uopšte nije ljubav. U zaljubljenosti nema ljubavi. Zaljubljenost je jedna obmana. Prvo, ljubav se ne može povećati. Ona je takva kakva jeste. Ne može se ni smanjiti. I ona nema svoj veći oblik. Svako nas, od nas u još u detinjstvu ima sliku svog idealnog partnera. Mm-hmm. Nekog, recimo, princa na belom konju ili neku princezu i to je samo u njegovoj mašti. Mm-hmm. To u stvarnosti ne postoji, tako se ne može pronaći. Kada mi sretnemo neku osobu koja malo liči ili nas podsjeća na tu osobu iz naše mašte, mi se onda zaljubimo u nju, jer u njoj zapravo oživljavamo tu osobu iz naše mašte. I tada svi oko nas govore, jao, pa što si s tom osobom, pa viš kako ima mana, pa ti treči za njom, pa zato se kaže ljubav je slepa. Da. Nije ljubav slepa. Ljubav ima hiljadu očiju, nego je zaljubljenost slepa. Mm-hmm. Zaljubljenost ne vidi. Kako vrijeme prolazi, tako mi uviđamo da to nije ta osoba baš iz naših snova, pa ima ona mane, pa nije fali ovo, nedostaje i ono. Sve što su nam drugi ljudi sa strane govorili. Mm-hmm. Ili se možemo na brzinu odljubiti ako nas ta i osvestiti ako nas ta osoba prevari ili nešto slično mm-hmm. uradi. Što nama ne godi. E šta sad bude? Sad čovjek umjesto da krivi sebe, što je sam sebe obmanuo, on krivi tu osobu. Mm-hmm. I tad obično dolazi do mržnje.
i počne da mrzi tu osobu. Brakovi koji dolaze iz ljubavi nemaju neku perspektivu. To su brakovi koji se brzo sklope i pošto se osobe odljube, onda dolazi do rasura braka jer vide da su obmanuti. Mm-hmm. Zato je najbolje u brak ući poslije duže veze, kad se ljudi odljube. I kad... ili poslije prijateljstva. Pa naravno, onda dolazi prijateljstvo, mm-hmm. ako se ne posvađaju. I tad dolazi ljubav, tad se rađa ljubav. Tek kad se čovjek odljubi, mm-hmm. onda se može zaljubiti. Jer zaljubljenost je prepreka ljubavi. Dobro, valjda ćemo to razumjeti, da. Pogrešno je mišljenje da je suprotnost ljubavi mržnja. Nije suprotnost mržnja ljubavi, suprotnost mržnji je empatija. Empatija isto izlazi iz ljubavi, to je saosjećajnost. Mm-hmm. A suprotnost ljubavi je, kao što sam rekao, strah. To su dva polariteta. Strah je izuzetno negativna emocija, mm-hmm. koja razara, koja uništava, koja oduzima, koja ubija, koja je nasilna, koja je požudna, koja je netrpeljiva, netolerantna. Sve negativno izvire iz straha. Čovečanstvo je ogrezlo u strahu i ono je žedno ljubavi. Jednostavno, nemoguće ga je napojiti. Iz straha se vrše najgori zločini. Svi ratovi kreću iz straha. Sve pljačke, otimačine, prevare, laži, to je podstaknuto strahom. Strah je, kao što kažu, najjače satanino oružje, upravo zbog toga. Kada u nekom regionu treba da izbije rat, tada političari zastrašuju ljude. Kad žele da ostvare bilo šta, oni ih opet zastrašuju, to morate uraditi, ako to ne uradite, bit će to i to. Da. I ljudi iz straha sve urade. Problem nastaje kad što ljudi ne pokazuju taj strah. Još mm-hmm. u detinjstvu, dok smo mala deca, nama govore, ma daj, ne plaši se, ti si muško, pa ti si velik. Roditelji ne vole da im se deca plaši. Mm-hmm. I tako ih uče. Kad ta deca malo porastu, onda i ona sama uviđaju da je to sramotno plašiti mm-hmm. se, pa se zdržavaju, ne pokazuju taj strah. Međutim, kad se taj strah nagomila u čovjeku, i kad se kupi godinama, on jedanput izlazi, ne može da se kontroliše i eksplodira. Tad dolazi do haosa, tad dolazi do besa, do razaranja. Kad smo mi u strahu, tad imamo punu kontrolu nad našim razmišljanjem. Mm-hmm. Strah je, ima i pozitivnu osobinu što nam pomaže da izađemo iz nevolje kad smo u nekoj krizi, kad je recimo poplava, požar ili rat. Strah nam daje dodatnu snagu, realnost i brzinu razmišljanja, hitrinu pokreta da možemo da izađemo iz te nevolje. Eksplodirani strah, prikrivani, daje paniku. Da. Panika je katastrofalna. Odnijela je stotine i stotine mm-hmm. života. Kad čovjek se nađe u kritičnoj situaciji, ako nije uplašen, on počne da paniči, strah spasava, a panika odseca noge. Mm-hmm. Pomuti razum. Čovjek izgubi snagu pod panikom, ne zna ni gde ni šta je i povlači nelogične poteze. Ako se nađe u požaru, svi ljudi koji su u strahu trče i spasavaju se, taj čovjek može da se zavuče u neki ćošak, može u kupatilo, u neku sobu i tu da izgori. Jer on ne zna šta radi. Toliko je pogubna panika. Tuga je isto jedna prirodna emocija,
Ona nam služi da pokaže, da pokažemo drugim ljudima u komunikaciji kad nam je teško, kad smo ostali bez nekog, kad trebamo da putujemo ili kad nam neko odlazi, kad izgubimo neki drag predmet. Ne mora to biti nešto skupo, ali nam je drago srcu i da patimo zbog toga. Međutim, i tu isti problem se javlja, zato što još od malih nogu deci govore, ma daj nemoj biti tužan, jer roditelji ne vole tužnu decu, ma daj mani se toga, ma ti si velik, ne tuguj. Kad deca porastu, onda i one uviđaju da je sramotno biti tužan, pa prikrivaju svoju tugu. A nema ništa zdravije, nema ništa bolje nego se isplakati. Isplakati, to dobro kažete, tu muku iz sebe. Da, suze su lik. A ljudi to prikrivaju. Mm. I onda to nastane katastrofa kad se ta tuga nagomila u nama, ona jednostavno eksplodira u vidu depresije, koja ne može da se kontroliše. Depresija je potonuće, to je tunel bez svetla. Bolest današnjih dana. Bolest, a upravo nastaje zbog prikrivanja tuge i zbog boravka ljudi u prošlosti. Ljudi koji mnogo razmišljaju o prošlosti. Jao, kako mi je bilo lepo u detinstvu, jao, kako nisam brinuo, kako je bilo dobro, bio sam zdrav, oni padaju u depresiju. Iz depresije počinje najveći broj samoubistava. Ona je odnela more života. Vidite koliko je to pogubno, a samo zato što ne plačemo i ne izbacujemo tugu. Ako čovjek boravi mnogo u budućnosti, ako razmišlja o budućim događajima, ja, desit će se ovo, bit će ovako, bit će onako, šta će onda, on oboljeva od anksioznosti. Da. To je oboljenje straha, strah od straha, i mnogi završavaju na psihijatriji od anksioznosti. Recimo, što je zanimljivo, ljutnja, to je jedna izuzetno pozitivna emocija koja nam je od Boga dana, koje nam pomaže u komunikaciji sa drugim osobama. Ljutnja nam daje hrabrost i kuraž da se suprotstavimo nekoj osobi koja nas vređa, koja nas maltretira, da kažemo, čekaj prijatelju, stani malo, pretero si sa tim šalama, nemoj, obuzdaj se malo. Ali pod ljutnjom je čovjek pod kontrolom, on bira reči, on zna šta će kazati da se ne zameri drugoj osobi, a da bi zaštitio sebe. Međutim, ljudi se suzdržavaju od te ljutnje. Razmišljaju, ja, šta će on misliti o meni ako se ja naljutim na njega? Pa recimo, žena kuva ručak, a muž se izvalio pred televizijom, ima daljinski, pije pivo, žena ne zna šta će pre. Ovo radi, ono trči, dete se igra, galami, razbacuje tamo igračke, dosađuje, i sad šta ona? Umjesto da tu ljutnju koja se skupila na njim, u njoj, jer to njoj smeta, da kaže, ej mužiću, ajde malo, ustani iz te fotelje, pomozi mi, idi do prodavnice, ili da kaže detetu, ajde smiri se sad malo, pospremi tu tvoju sobu ili nešto, da se ne bi zamerila njima, ona to prikriva, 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 i šta se onda dešava? Ta njena ljutnja eksplodira u bes i grabi onaj tanjir, razbija i počne da vrišti na muža. I sad ispadne ona kriva. Pa ona jeste kriva što se nije ljutila i što ga nije upomenula. Da je to uradila, ne bi došlo do besa. Ne bi došlo u situaciji da razbije tanjire. To se dešava u svim porodicama. I onda muž stane, izbeče se. Šta bi? Ja, ženo, pa šta je tebi? Dete, ono zine, majko, pa šta galamiš, lepo mi reci. Kasnije, kad se čovjek povrati od tog besa, on se pokaje, on shvati da je pogrešio, da je trebao da to iskaže kroz ljutnju. Ali vidite vi nešto.
Iz besa su mnogi zločini počinjeni. Mm. U besu čovek obnevidi, on ubija, on pali, on razara. Posle, kad se on oporavi i dođe sebi, onda je to kasno. A zašto? Samo zato što ljutnju prikriva. Još nešto zanimljivo, recimo, zavist. To je jedna jako pozitivna emocija, a ljudi misle da je negativna. Eto, ja mislim da je negativna. E, vidite, sad ću vam objasniti. Na. Recimo, kad je malo dete, njemu govori, ma daj ne zavidi, pa nemoj biti zavidan, pa to nije dobro. I deca prikrivaju tu zavist. Ali pazite nešto. Zavist je, ma Bogom dana, kada malo dete zavidi starijem bratu što vozi bicikli, ono će se otimati da i ono vozi. Kad vidi starijeg brata da crta, da piše, ono će se otimati da uči i ono da piše, da crta. Iće kod oca u radionicu da mu pomogne da radi, kod majke u kuhinju da sprema, da se takmiči. Ono izaziva izuzetnu kreativnost. Zavis tera decu da uče, zavis tera odrasle da se takmiče. Pazite ovo. Ako je kolega zavidan kolegi na poslu, zato što ima veću platu, zato što bolje radi, zavist će ga terati da on još više radi. Da on... Može i nešto da mu podmetne. Ne može. Doćemo do toga. Mm-hmm. Pazite. Ako je, recimo, momak zavida na drugog momka zato što mu je preuteo devojku, mm-hmm. šta će on uraditi? On će se truditi iz petini žila da nađe još pametniju, još lepšu, još bolju devojku. To ga zavis pokreće. E sad, tu problem nastaje što mi tu zavis ne pokazujemo, jer nas je sramota. I onda nagomilana, nakupljena zavist eksplodira i šta se dešava? Ljubomora. Ljubomora je poremećaj. Kada je malo dete ljubomorno na starijeg brata što vozi bicikli, a ono to ne može i ne zna, ono ga gurne s bicikla da padne. Mm-hmm. Kada je ljubomorno na svog brata što zna da piše i da crta, ono ne zna. Ono će mu pocepati to što piše i crta, udarit će ga, žalit će se roditeljima. Kada je kolega ljubomora na drugog kolegu što je bolji od njega, e onda to upravo što ste vi rekli. E onda mu podmeće noge, spletkari, ogovara. Ljubomora je mržnja, a zavist je ljubav. Zavist nas uzdiže. Vidite ovu stvar. Kada recimo momak preotme devojku ljubomornom mladiću, šta on može da uradi? Uzme pištolj, ubije da, i nju, i njega, i na kraju ubije sebe. Mm-hmm. Znate vi koliko je ubistava izvršeno iz ljubomore? Pa vratimo se malo samo u budućnost. Koliko je dvoboja vršeno zbog ljubomore i odbrane časti? Da. To je neverovatno. Rekao bi još nešto o... Nekoj emociji. Gledam još koju, recimo, evo, sramota je dobra emocija, što se meni sviđa. Sramota se javlja samo kod onih osoba kojima je stalo kako drugi ljudi misle o njima. Ako nas nije briga šta neko misli o njima, o meni, ne mogu biti sramota. E, zato psihopate, teški, egoisti, egocentrici koji gledaju samo kako da kradu, da varaju, da otimaju, da uzimaju. Oni ne mogu da budu ljubomorni, kaže se, obraz kao opanak, jer da je njima bitno šta ko misli o njima, pa oni to ne bi radili. Da, nije ih sramota. Jeste. E sad, ljubomora se javlja i onda kad je čovjek slab, kad ima svoje mane, jel, pardon, ne ljubomora, sramota. Sramota. Da, sramota, malo smo strah, već o tome govorili, o ljubomori, sada o sramoti. Da.
Sramota izlazi kad neke naše mane izađu na videlo. Mm-hmm. Kad neko o nama sazna ono što mi ne želimo da on zna. Kad se postidi. Da. E, to je odlika slabe osobe. Mm-hmm. Sreća. Znate šta je sreća? Što se ta stid ili sram ne može prikrivati. Mm-hmm. Kad bi se to moglo prikrivati kao ove druge emocije, kad bi to eksplodiralo, pa ko zna šta bi nastalo i šta bi bilo od nas. Jer to je sramota, jedna jako opasna emocija. Što god se više prikriva, što god čovjek više želi da je sakrije, on postaje sve više i više ljubomoran. Da. E sad, kako... Sve vrijeme govorimo o tim emocijama, ali kako to možemo mi da kontrolišemo? Sve ovo što ste vi večeras govorili, gospodine Plamšiću, kako to iskontrolisati, kako to prepoznati, kako, da ne ponavljamo jer nemamo vremena, pri kraju smo emisije, kako dozvoliti da budemo, kako ste vi rekli, ljubomornija, da, da. Ili ne znam već koje ste emocije, ili zavidni, a da to ne eksplodira? Kako sprečiti eksploziju? Evo da skrati pitanje. Kako sprečiti eksploziju? Kako kontrolisati sve to? Znači, kad volimo, trebamo pokazivati ljubav. Kad smo zavidni, trebamo pokazivati zavist. Kad smo ljutni, trebamo pokazivati ljut. Tad neće dolaziti do eksplozije. Ali, svi smo mi sad opterećeni time. To da. Su posljedice nanete još u našem detinjstvu. Možemo našu decu i mlađe generacije učiti tome ispravno, da oni ne prolaze kroz to kroz što mi prolazimo, pa znači, da ne besnimo, da nismo ljubomorni. Pa može da nauči svako ko želi. Onaj ko želi, naravno da ne može. Možemo mi kontrolisati jednu po jednu emociju. Recimo da kontrolišemo mržnju tako što ćemo negovati humano, što ćemo negovati dobrotu ili neku drugu emociju koja je u suprotnosti sa mržnjom. Neku empatiju. Jeste. Šta je bitno za mržnju? Mržnja se javlja zato što ne volimo nekog onakav kakav jeste. Znači, mrzimo čovjeka što je crnac, što je indijanac, što je visok, što je nizak, što je političar, što je dobar, što je loš, što je bogat, što je siromašan. Bitno je samo da je bilo šta i mi ga mrzimo. Navija za tuđi klub, da. Mi ga mrzimo. E sad, kod ljubomore, to sam zaboravio da kažem, može da se mrzi samo ona osoba koja je kvalitetnija od nas, koja je bolja. Ne možemo mrzeti, biti ljubomorni na onog ko je lošiji od nas. Da. Jeste naporno kontrolisati svaku emociju i raditi na njenom suzbijanju, pretvarati u pozitivnu ljubav, u samilost, u dobrotu i ostalo. Najbolje je kontrolisati strah. Zašto? Jer iz straha izlazi svaka negativna emocija. Recimo pohlepa, bes, mržnja, gordost, sebičnost. Sve to izvire iz straha. Ako mi strah stavimo pod kontrolu, onda sve emocije kontrolišemo. Strah se može suzbijati jedino ako ćemo negovati ispravno ljubav u sebi, onu pravu ljubav, božansku ljubav, i tad strah kontrolišemo, ali i to je isto teško. Strah možemo kontrolisati i tako što ćemo raditi da ne dođemo u neizvesnost, jer strah se javlja samo tamo gdje se pojavljuje neizvesnost. Kad ne znamo nešto šta će biti, da li će biti rata, da li neće biti rata. Ako saznamo da neće biti rata, tad nema straha. Ali ako saznamo da će biti rata, opet nema straha, jer nema neizvesnosti. Tad možemo biti ljuti, nezadovoljni, žalosni što će biti rata, ali se zabrinuti. Da, ali se nećemo plašiti od rata. Ali se javlja novi strah
zbog nove neizvesnosti, e, kako ćemo proći u tom kako ratu? Kako će biti posledice? Znači, samo gde je neizvesnost. Kontrolisati tu neizvesnost je isto teško. Znači, moramo raditi mnogo na sebi, moramo razmišljati, moramo fizički raditi da otklonimo, recimo, ako se student spremi za ispit, on je otklonio neizvesnost, on zna da će položiti i nema straha. Najbolje je regulisati strah znanjem. Tamo gde je znanje, nema straha, jer strah nastaje iz neznanja. I automatski mi negujemo ljubav, jer ljubav je znanje i ljubav izvire iz znanja. Kad čovjek ima znanje, ne može da se plaši ničeg. Šta se ljudi se svega i svačeg plaše? 95% strahova je neopravdano. Samo strah koji nas spašava, kad recimo idemo po visini, strah je tu da nas drži u preznosti. I taj je strah koristan, jer nas drži u životu. Ali strah da li ćemo umreti, da li ćemo biti bolesni, šta će biti u budućnosti, da li će nas napasti svemirci, da li će izgubiti posao, razumete? Da li će dobiti koronu? Pa svega i svačeg ljudi se plaše, ali to je nepotrebno. U budućnosti će biti ono što bude, to ne možemo nikako izbeći. Ono što nam dolazi, dolazi. Strah tu ne može pomoći, pa što bismo se onda plašili? Kad dođe, suočit ćemo se s tim. Realno. Da li je svako sposoban za to? Gospodine Plavšiću, vi imate duhovnu školu, je li tako? I vi, ako možete nešto sad da nam kažete već na kraju emisije, da li svi mi možemo da savladamo sve ovo o čemu vi večeras govorite? Ja sve to i učim u svojoj duhovnoj školi. I zato organizujem predavanja koje se odvijaju jednom mesečno. Tu može svako doći dobre volje da učestvuje o tome, da nauči. Gde su ta predavanja? Predavanja su u Novom Sadu. U Novom Sadu, dobro. Ne bi govorio o adresu. Dobro, dobro. Tu se ne govori samo o duhovnosti, o duši, o Bogu. Tu ljudi mogu naučiti i o životu, šta je to život, kako ga pravilno živeti. Jer čovjek ne zna ni šta je život, ni ima uputstvo za život i onda živi po nekim svom mišljenju. Duhovna škola je škola istine, znanja i ljubavi, gde se čovjek osposobljava da sve svoje probleme rešava i da zna kako da se postavi prema tim problemima. Duhovna škola uči i o isceljenju. Svi mi imamo isceliteljske mogućnosti i možemo da isceljujemo sebe i druge. Ja sam duhovni iscelitelj i prisutnima na predavanju ja dajem seanse. Mnogi ne žele ništa da uče, mnogi dođu u duhovnu školu samo da slušaju zanimljivu priču i da dobijaju isceljujuće tretmane. Recimo, kod mene na predavanja dođu ljudi koji kažu ne mogu da sedim duže od 15 minuta, kičma me boli, moram ili ležati ili hodati. Oni 3 sata presede kod mene na predavanju. A ne boli kičma? Ne boli kičma. A ko su polaznici ovaj te vaše škole? Polaznici duhovne škole su svi koji žele. Ne moraju biti zainteresovani za duhovnost. Kad ljudi posle 3 sata slušanja, primanja moje energije odu kući, vraćaju se kao preporođeni, kao nove osobe. Bolovi im nestaju, nestaje stres, ukućani ih ne prepoznaju. Ja sam zadovoljan sa svojom duhovnom školom, ona eto već 7 godina traje i opstaje. Vidim da su ljudi zadovoljni čim dolaze. Ko je zainteresovan, eto, slobodno dobro došao u duhovnu školu. Šta bi nam poručili, evo, za kraj ovog razgovora? Mnogo toga smo večeras rekli, o mnogim emocijama smo govorili večeras. Za kraj bi poručio da se ljudi okrene Bogu. Bog je izvor ljubavi. Sva ljubav što postoji na svetu, ona dolazi od Boga.
Kao što sva svetlost dolazi od sunca, tako nam je ljubav od Boga. Ne možemo mi doći do sreće, ispunjava nas požuda, čežnja, pohlepa, zato što nemamo ljubavi. Tek kad se okrenemo izvoru ljubavi, tad dolazimo do onog pravog. Kad dođemo do Boga i do ljubavi, onda shvatamo da smo došli do svoje kuće, da smo odatle ponikli, da je to naš dom, tu je i moć, tu je i slava, tu je i uspeh i znanje i sve nam to dolazi od Boga. Ali Boga ne možemo gledati samo kroz neku religiju. Bog nije u nekoj crkvi ili u nekom hramu, Bog je u svemu. Bog je u celom univerzumu, gde god je ljubav, u svakom živom biću, u svakom atomu, u svakoj ćeliji, u svakom srcu. A ljubav životom puni grudi, ljubav nam daje veru, nadu, zadovoljstvo da čovjek istraje, da čovjek napreduje, da čovjek ima sreću i zadovoljstvo da ispuni svoj život. Znači, zaključak bi bio, treba pobediti ostale negativne emocije o kojima smo govorili i neka pobedi ljubav. Toliko je i pesama napisano, jel tako, o tome da je svima nama potrebna ljubav i da ljubav treba da pobedi. Naravno, slažem se s tim, nek živi ljubav. Neka živi ljubav. Hvala vam što ste večeras bili gost ove emisije. Hvala i vama što ste. Evo, poštovani gledalci, lepa je ova poruka, imam zaista toliko lepih pesama. I mislim da je i poezija i da su knjige zapravo nastale zbog ljubavi. Najlepši stihovi su zapravo napisani iz ljubavi i zbog ljubavi. Razmislite ovome o čemu je gospodin Plavšić večeras govorio. Ja se rastajem sa vama večeras, vidimo se u četvrtak. U četvrtak će gost biti najverovatnije direktor Doma zdravlja Novi Sad i malo ćemo govoriti o koroni, o vakcinaciji i ostalim stvarima o kojima brinemo ovih dana. Laku noć!